Na današnjem času ćemo vežbati gradivo sa prethodnog časa, dakle, izračunavat ćemo vrednosti izraza u kojima figurišu raznoliki koreni. Prvom zadatku za danas odredit ćemo vrednost izraza treći koren iz a na kvadrat kroz b puta četvrti koren iz 3b na treći kroz 5a na treći i puta šesti koren iz 5a kroz 3b na treći. Kao što smo pričali na prethodnom času, dva korena se množe tako što se pomnože potkorene veličine, ali mora biti zadovoljen još jedan uslov, koreni moraju biti iste vrste, da tako kažem. Kako ovde imamo treći koren, četvrti koren i šesti koren, da bi ova tri korena bila iste vrste, moraju biti 12. koren. Jel? Praktično ćemo ovaj prvi koren proširiti sa 4, drugi koren ćemo proširiti sa 3 i treći koren ćemo proširiti sa 2. Što znači da ćemo imati 12. koren, koren uslovno rečeno proširujemo tako što stepenujemo potkorenu veličinu sa 4, pa ćemo imati a na osmi kroz b, i kako će sad svi koreni biti 12, ja ću odmah to pod istim korenom pisati. Drugi koren smo proširili sa 3, pa u brojicu imamo 3 na treći puta b na deveti, b na treći pa na treći je b na deveti, i sve to kroz 5 na treći puta a na deveti, i još puta posljednji koren smo proširili sa 2, dakle imat ćemo 5 na kvadrat puta a na kvadrat kroz 3 na kvadrat puta b na šesti. Dakle, sve ovo je pod 12. korenom. I naravno, vidjet ćemo imali šta ovde da se skrati. A na osmi i a na osmi ćemo skratiti, dakle od a na deveti u imenicu će ostati samo a. Zatim možemo skratiti 3 na treći i 3 na kvadrat, ostaće nam trojka u brojocu. 5 na treći i 5 na kvadrat, ostaje petica u imeniocu. I da vidimo ovde, a kada skratimo sa a na kvadrat u brojocu, ostaje a. B puta b na šesti je b na sedmi. Kada b na sedmi skratimo sa b na deveti, u brojocu će ostati b na kvadrat. Dakle, sve ukupno, imat ćemo 12. koren, 12. koren iz u brojocu ostaje 3ab na kvadrat, a u imeniocu ostaje samo 5. I ovo bi bilo rešenje prvog zadatka. Drugi zadatak je sličan, možda malo komplikovaniji, utoliko što ćemo imati malo više da računamo. Dakle, u zagradi treći koren iz 3a na kvadrat b kroz 2c, sve ovo puta kvadratni koren iz ab kroz c, i puta četvrti koren iz bc kroz a na kvadrat, zatvorena zagrada, pa sve ovo podeljeno, a u drugoj zagradi šesti koren iz a na treći b na kvadrat kroz 2c i puta 12. koren iz 81b na sedmi kroz 16c na sedmi.
Dakle, potrebno je izračunati vrednost ovog izraza. Isto kao i u prethodnom primjeru, trudit ćemo se da svi koreni budu iste vrste, pa u ovoj prvoj zagradi očigledno je da ćemo sve ove korene i treći i drugi i četvrti proširiti tako da sve dobije 12. koren i odmah ću pisati, dakle 12. koren bez zagrade, odmah ćemo svaki od korena proširiti dovoljan broj puta da možemo sve pod istim korenom i da pišemo. Dakle, prvi koren proširujemo 4 puta, drugi koren 6 puta i treći koren, uslovno rečeno, proširujemo 3 puta. Što znači da ćemo imati od prvog korena 3 na četvrti puta a na osmi puta b na četvrti kroz 2 na četvrti puta c na četvrti. Drugi koren smo proširili 6 puta, dakle a na šesti, b na šesti kroz c na šesti. I treći koren smo proširili 3 puta, pa ćemo dobiti b na treći, c na treći kroz a na šesti. Dakle, ovo bi bio prvi koren, sve ovo podeljeno, naravno i drugi koren ćemo proširiti do 12. korena, što znači da prvi koren proširujemo 2 puta, drugi koren samo prepisujemo. Dakle, podeljeno sa 12. koren iz a na šesti, b na kvadrat, a na šesti, b na četvrti, kroz 2 na kvadrat, c na kvadrat i puta, prepisat ćemo ovaj drugi koren, s tim što ćemo 81 napisati kao 3 na četvrti, pa puta b na sedmi, a 16 ćemo napisati kao 2 na četvrti i još puta c na sedmi stepen. Sredit ćemo najpre ovaj prvi koren, prepisujemo 12, dakle 12. koren, i da vidimo da li se nešto može ovde skratiti. A na osmi, a na šesti i a na šesti se skrati, dakle ostaje nam samo a na osmi i prepisat ćemo 3 na četvrti. Dakle, 3 na četvrti, a na osmi. Sada ćemo vidjeti šta je sa osnovom b, dakle b na četvrti puta b na šesti, to je b na deseti, i puta b na treći, b na trinesti. Dakle, b na trinesti, i ostalo nam je još osnova c, pogledamo ovde, c na treći, c na četvrti puta c na šesti, u imeniocu je c na deseti, i kad skratimo s ovih c na treći, u imeniocu će ostati c na sedmi, i u imeniocu ostaje još 2 na četvrti kao koeficijent. Pa podeljeno sa 12. korenom, i sredit ćemo naravno sada i ovaj drugi koren, potkorena veličina, u brojicu ćemo imati 3 na četvrti, puta a na šesti i puta b na jedanesti, a u imeniocu se javlja 2 na četvrti puta 2 na drugi, to je 2 na šesti i puta c na deveti. Naravno, kako su oba korena 12. korenovi, 12. korenovi, jel? A razlomci se dele tako što se prvi razlomak pomnoži recipročnom vrednošću drugog, te ćemo po 12. korenu sad pisati 3 na četvrti puta a na osmi puta b na trinesti kroz 2 na četvrti puta c na sedmi i sve ovo puta 2 na šesti c na deveti u brojiocu, a u imeniocu 3 na četvrti a na šesti i b na jedanesti. Ovde ćemo skratiti, naravno, odmah 3 na četvrti i 3 na četvrti. Skratit ćemo c na deveti i c na sedmi. Ovde će nam ostati dvojka. 2 na četvrti i 2 na šesti možemo skratiti. Ostaće nam dvojka opet u eksponentu. B na trinesti i b na jedanesti. Od b na trinesti ostaje b na kvadrat. I a na osmi i a na šesti i opet nam ostaje dvojka u brojicu, i sad samo pažljivo da prepišemo,
da nam slučajno se ne desi greška u prepisivanju. Dakle, ostaće nam a na kvadrat, b na kvadrat, c na kvadrat i još puta 2 na kvadrat. To 2 na kvadrat ćemo staviti ispred kao koeficijent. U imeniocu je sve skraćeno. Dakle, 12. koren iz 2 na kvadrat, a na kvadrat, b na kvadrat, c na kvadrat. I uslovno rečeno, sada ovaj koren možemo skratiti sa 2, pa će konačno rešenje biti 6. koren iz 2abc. I ovo bi bilo rešenje našeg drugog primjera. Nastavljamo dalje sa našim časom. Treći zadatak, malo drugačiji u odnosu na prethodne. Dakle, izračunati vrednost izraza pod trećim korenom je a kroz x plus x kroz a minus 2. I sve ovo podeljeno sa kvadratnim korenom iz 1 kroz x minus 1 kroz a. Zanemarit ćemo uslove egzistencije ovog izraza da ne bi prosto komplikovali zadatak. Naravno, imenilac ne sme biti nula, vrednost podkorene veličine pod kvadratnim korenom mora biti veća ili jednaka od nula, o tome smo pričali na prethodnom času, kažem, to ćemo prilikom izračunavanja vrednosti ovog izraza zanemariti. U ovom zadatku nam se javljaju treći i kvadratni koren, pa ćemo najpre, pre nego što svedemo to na šesti koren, jel, koji će biti zajednički, najpre ćemo srediti ove izraze pod korenom. Zajednički imenilac u prvoj podkorenoj veličini bit će a puta x, a u brojiocu ćemo dakle dobiti a na kvadrat plus x na kvadrat minus 2ax. Dakle, ovo će biti pod prvim korenom i sve ovo podeljeno sa kvadratnim korenom, zajednički je opet ax, a u brojiocu dobijamo a minus x. Nadam se da ovo nije bilo teško izračunati. Ako pogledamo malo bolje ovaj brojilac, vidjet ćemo da je u pitanju kvadrat binoma. Dakle, pisat ćemo još jedan korak, treći koren iz a minus x pa na kvadrat, sve ovo kroz ax, i puta recipročna vrednost drugog korena, a to će biti kvadratni koren iz ax kroz a minus x. I naravno, sada ćemo ovaj treći kvadratni koren svesti na šesti koren i odmah ćemo pisati pod jednim korenom. Dakle, šesti koren, prvi izraz smo proširili sa 2, pa ćemo dobiti a minus x pa na četvrti kroz a na kvadrat x na kvadrat i puta, drugi smo proširili sa 3, dakle a na treći x na treći kroz a minus x pa na treći. Naravno, vidimo što ovde može da se skrati, a na kvadrat i a na treći, x na kvadrat i x na treći, i a minus x na četvrti i a minus x na treći, te dobijamo konačno šesti koren iz ax što množi a minus x. I ovo bi bilo rešenje trećeg zadatka. U četvrtom, posljednjem zadatku za danas, potrebno je izračunati vrednost izraza, dakle slična zadatak kao i treći. Pod trećim korenom je a plus 1 kroz a, sve ovo podeljeno sa kvadratni koren iz 1 minus 1 kroz a, pa plus 1 kroz a na kvadrat. I opet podeljeno sa šesti koren iz a na kvadrat kroz a na kvadrat minus
a plus 1. Da ne bude zabune, pošto nam se dva puta u zadatku javlja podeljeno, prioritet operacija kaže da se operacije izvršavaju redom s leva na desno. Dakle, da ponovimo nešto da slučajno ne bude zabune. Pre nego što sve ove korene svedemo na šesti koren, koji je zajednički, sredit ćemo izraz u drugom korenu. Dakle, prvi i treći prepisujemo, odnosno treći koren iz a plus 1 kroz a ćemo prepisati. Sve ovo podeljeno sa kvadratnim korenom, zajednički imenilac je a na kvadrat, a u brojiocu ćemo imati a na kvadrat minus a plus 1. I podeljeno sa šesti koren iz a na kvadrat kroz a na kvadrat minus a plus 1. Pre nego što svedemo na šesti koren, oslobodit ćemo se ovih računskih operacija podeljenog. Prosto množit ćemo recipročnom vrednošću, pa ćemo imati treći koren iz a plus 1 kroz a, pa puta kvadratni koren iz a na kvadrat kroz a na kvadrat minus a plus 1 i puta šesti koren iz a na kvadrat minus a plus 1 kroz a na kvadrat. Sada ćemo sve svesti na šesti koren, što znači da smo ovaj prvi proširili dva puta. Pisat ću ovde, dakle, dva puta, proširili tri puta ovaj drugi koren kvadratni i šesti koren prosto ćemo samo prepisati. Dakle, u brojiocu ćemo sada imati a plus 1 pa na kvadrat kroz a na kvadrat pa puta a na kvadrat pa na treći je a na šesti kroz a na kvadrat minus a plus 1 na treći i sve ovo puta a na kvadrat minus a plus 1 kroz a na kvadrat. Dakle, čitav ovaj izraz je pod šestim korenom. Da vidimo što ovde može da se skrati. Naravno, a na kvadrat minus a plus 1 možemo skratiti sa istim takvim izrazom u imenicu, s tim što će ovde eksponent ostati 2. A na kvadrat puta a na kvadrat je a na četvrti, kad skratimo sa a na šesti, u brojiocu će ostati a na kvadrat. Te konačno možemo zapisati da je ovaj vrednost ovog izraza zapravo šesti koren iz a na kvadrat što množi a plus 1 na kvadrat, sve ovo kroz a na kvadrat minus a plus 1 pa na kvadrat. Uslovno rečeno možemo skratiti ovaj koren sa 2, pa ćemo dobiti treći koren iz a što množi a plus 1 kroz a na kvadrat minus a plus 1. Dalje se ne može ništa skratiti i ovo je zapravo rešenje našeg četvrtog zadatka. Uradite domaći koji će ostaviti u nastavku i vežbajte matematiku. Do sledećeg časa, pozdrav!